Poštovani gledalci, dobroveče. Naš gost večeras je Miodrag Nikolić, lekar u Domu zdravlja u Sokobanji i prvi na listi Srpske napredne stranke u ovoj opštini. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Doktore, da li je na vidiku kraj epidemije? Pa ne znam šta da vam kažem. Znači, od kako je počela epidemija COVID-19, mi u Sokobanji smo se vrlo lepo snašli, pogotovo zdravstvene ustanove naše. S obzirom da imamo i primarnu zdravstvenu zaštitu, dve ustanove sekundarne zdravstvene zaštite, dve specijalne bolnice za plućne bolesti, mi smo imali jako dobru koordinaciju između primarne sekundarne zaštite i kriznog štaba opštine Sokobanja. Vrlo se dobro radilo na preventivi i sreće je da mi u Sokobanji nismo imali veliki broj obolelih, ali s obzirom da je jedna od naše dve bolnice, specijalna bolnica u Sokobanji, radila kao COVID bolnica negde od sredine epidemije, odnosno svetske pandemije, oni su ljudi vrlo lepo snašli i stvarno su naši radnici bili heroji, vrlo posvećeni svom radu. I pored toga što su bili COVID bolnica, radnici jedne i druge bolnice, lekari, sestre, odlazili su ispomoć u kliničkom centru u Nišu, radili vrlo predano i to je jedan možda bio od načina da smo uspeli tako da se izborimo sa ovom epidemijom. Kakva je trenutna situacija? Trenutna situacija je vrlo zadovoljavajuća. Pa eventualno jedan ili dva, na tri dana možda se pojavi neki zaraženi, ali to su uglavnom asimptomatski bolesnici. Već je i Banja kao turističko mesto počela da prima goste i ne znamo i kad vam je došao i da li je neko zaražen, da li nije, ali polako izlazimo iz svega ovoga vrlo uspešno. Ja pretpostavljam da epidemiolozi pažljivo prate i dalje situaciju, zato što se očekuje veliki broj gosti u ovog leta u Sokobanji. Kao što sam i malo pre rekao, mi smo stvarno imali fenomenalnu saradnju sa kriznim štabom opštine Sokobanja, isto tako i sa republičkim kriznim štabom, i medicinskim i onim nemedicinskim delom, i u skladu sa njihovim preporukama stvarno je posao odrađen kako treba, bez premca. Znači, gosti koji budu došli ovog leta u Sokobanju moći će da se osjećaju bezbedno, što je najvažnije. Apsolutno, bezbedno. Mi smo jedna od prvih, možda i prva opština u Srbiji, koja je u startu organizovala rad COVID ambulante, koja i dan danas radi, potpuno izdvojena od ostalog dela doma zdravlja, tako da i ukoliko bude neko sa simptomima, bit će izolovan, bit će sklonjen, tako da gosti slobodno mogu da dođu u Sokobanju bez ikakve brige. E sad polako kroz razgovor da uđemo u taj zdravstveni turizam. Znači, zdravstveni sistem vezan za Sokobanjce, naravno, zna se na koji način sve funkcioniše, a onda dođe veliki broj turista. Očekuje se da će ove godine zaista biti premašeni rekordi po onome što se piše. Videla sam neke naslove, pre neki dan kažu ko je rešio sada da krene u Sokobanju, zakasnio je, više mesta nema. Dakle, zdravstveni sistem, kada su turisti u pitanju, kako funkcioniše? Pola Srbije je vezano, kada je u pitanju neki zdravstveni problem, za Sokobanju i oni koji tu dođu reše svoj problem, vraćaju se godinama. Mnogo toga imate vezano za tu temu, da nam kažete. Pa znači, kažem, pored tog primarnog dela zdravstvene zaštite koji funkcioniše u svim opštinama u Srbiji i gradovima, znači mi imamo tu sreću da imamo dve bolnice, specijalnu bolnicu na Ozrenu i specijalnu bolnicu Sokobanja, s tim što se specijalna bolnica na Ozrenu bavi više bolničkim lečenjem, dok specijalna bolnica Sokobanja se bavi upravo i tim zdravstvenim turizmom. Nimalo, kako da kažem, nimalo ne sporim da se obe ustanove bave istom patologijom, ali je ipak specijalna bolnica Sokobanja neko ko je nosio zdravstvenog turizma u Sokobanji, pogotovo što se ona bavi lečenjem hronične obstruktivne bolesti pluća, dečije astme, nama dolaze deca iz cele Srbije koja se leče, dolaze jednom do dva puta godišnje, pogotovo vaš deo Srbije, istočna Srbija, je neko ko stalno dovodi pacijente kod nas na lečenje, na dijagnostiku tih bolesti i mislim da vrlo uspešno to radimo. Ono što je vrlo značajno, to je da
s obzirom da će ove godine verovatno ljudi, mali broj ljudi se odlučiti da ide van zemlje, što je naravno doprinelo puno i vaučeri koje je Ministarstvo turizma i telekomunikacija podelilo. Više od trećine vaučera je opredeljeno za našu opštinu, za Soko Banju. Tako da je nama, na primjer, u odnosu na 2016. kad smo imali 288.000 noćenja, zaključno sa prošlom godinom, znači u 2019. mi smo ostvarili blizu 600.000 noćenja. Verujem da će ove godine to stvarno biti premašena cifra. Ajmo malo o lekarima koji rade u tim bolnicama. Pretpostavljam da će doći ovog leta i ljudi koji su preležali COVID da potraže pomoć od vas. To su ljudi sa velikim iskustvom kada su u pitanju plućne bolesti. Kažite nam šta Soko Banja od kadrova ima, o kakvim stručnjacima se radi, a znam da su to imena koje rešavaju zaista teške probleme. Ono čime se najviše bavimo, to je ta respiratorna patologija. Znači, najviše imamo pulmologa, zatim imamo fizijatre, imamo specijaliste interne medicine. Svi oni zajedno u saradnji rešavaju isti problem u korelaciji sa ostalim specijalnostima. Vrlo je bitno da pacijenti, pogotovo koji su preležali teži oblik korone, vrlo je bitna ta respiratorna rehabilitacija i taj prirodni lekoviti faktor kojim raspolaže Soko Banja. Vrlo je bitna revitalizacija pluća, vrlo je bitna šetnja, jer kod nas ne leči samo osoblje, nego leči naša prirodna mineralna voda, vazduh sam u Soko Banji, pozitivni ioni, po čemu je naša banja i poznata, takozvana ruža vetrova, koja se nalazi na Ozrenu, i mi na Ozrenu imamo ne samo respiratornu, odnosno u Soko Banji ne bavimo se samo respiratornom rehabilitacijom, nego i očnom rehabilitacijom. Kod raznih degenerativnih bolesti očnog sistema, koje se takođe rehabilituju na posebnom izdvojenom odeljenju bolnice na Ozrenu. Znači, mora da se dođe, treba da se dođe u Soko Banju i važi ono staro pravilo, bar tri nedelje. Bar tri nedelje i idealno bi bilo, ako ne tri, ono dve nedelje, dva puta godišnje, znači, s kraja proleća i početka jeseni, što pogotovo znaju naše majke koje dovode decu koja boluju od bronhijalne astme i drugih vrsta alergija. Doktore, šta još reći o zdravstvenom turizmu u Soko Banji pre nego što pređemo na političke teme? O zdravstvenom turizmu još možemo da kažemo da mi to svakodnevno, taj deo privrede, unapređujemo, jer smo i nosioci i pretendujemo tome da budemo, ako ne među prvima, da budemo prvi na turističkoj mapi Srbije, a Bože zdravlje i Evrope. Ove godine je prošao projekat gde će specijalna bolnica na Ozrenu, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja i Vladi Republike Srbije, dobiti sredstva u vrednosti od 11 miliona eura za kompletnu rekonstrukciju bolnice, koja datira još iz 60-ih godina, tako da je stvarno zrela za rekonstrukciju. Dok specijalna bolnica Soko Banja, koja je postojala kao COVID bolnica, već se rekonstruiše, ima veliku podršku i lokalne samouprave i Vlade Republike Srbije, i što se toga tiče, pacijenti apsolutno mogu da dođu kod nas i da budu pružene sve usluge. Znači, Soko Banja će za otprilike 5 godina, do 2025. postati moderna banja, pratit će zahteve savremenog gosta koji je jako strog, a o istoriji i prošlosti ćemo pripovedati i rado se sećati. Tako. Možete to da potvrdite? Da, naravno, naravno, u potpunosti. Ono što vas čeka su izbori, da krenemo, da pređemo i na tu temu. Prvi ste na listi Srpske napredne stranke u vašoj opštini, na vama je velika odgovornost. Kakvi su tu planovi, šta poručujete vašim sugrađanima? Pa ono što mogu da kažem vezano za našu odborničku listu, to je da je na zahtev našeg predsednika Aleksandra Vučića, predsednika stranke, lista vrlo podmlađena. Imamo veliki broj mladih kadrova, a ako bi vam samo rekao da je najstariji na listi 67. godište, da imamo
dvoje mlađih od 30 godina, da imamo 40% žena na listi, osoba ženskog pola, da sigurno prvih 15 na listi su nam i ekonomisti, i pravnici, i turizmolozi, i lekari, naravno, tu imate i odbornike ispred mesnih zajednica sa sela, koji su poljoprivrednici ljudi, ali je lista koja stvarno obećava i pozvao bih sve da stvarno daju podršku. Uostalom, vidjet će i sami, vidjet će i odborničku listu i imena, kvalifikacije tih ljudi, tako da stvarno očekujem veliki uspeh za tu listu. Ali recite mi, šta znači ta rečenica lista koja obećava? Ko su ljudi zapravo i kakvi su njihovi potencijali profesionalni i politički? Sigurni ste, pretpostavljam, da će oni odraditi obećano. Naravno, apsolutno. Zato kažem, to su ljudi koji su se, pored toga što su mladi ljudi, koji su se već dokazali u svom poslu i advokati, i pravnici, i turizmolozi, i ekonomisti, i lekari, svi već ostvareni u svom poslu, porodični ljudi, tako da i očekujem da će na pravi način na čelu sa mnom voditi opštinu Soko Banja. Kako će to izgledati u narednom periodu? Kako bi izgledalo u narednom periodu po vašoj ideji, po vašem mišljenju? Na koji način biste to ostvarili? Vidim da su ovde predviđeni veliki projekti. Pored toga što je prethodni saziv opštine pokrenuo i odradio veliki broj infrastrukturnih projekata, mi u narednom periodu nas očekuje još veći broj, opet kažem, zahvaljujući Vladi Republike Srbije koja je stvarno imala sluha za našu samoupravu, tako da jedan od krucijalnih projekata je verovatno izlazak na autoput koji čekamo već 40 godina, znači to je petlja kod Rutevca, zatim ono što je vrlo bitno, koje se već radi ove godine, projekat je gotov, prošao nam je projekat i u izradi je projekat o izgradnji zaobilaznice oko Soko Banje, da se ne vraćam na ono što je urađeno, što su urađeni parkovi, što je rekonstruisana škola, jedna od multifunkcionalnih objekata i po meni možda najbitniji objekat koji je urađen je letnja pozornica na Vrelu. Znači, jedan stvarno multifunkcionalni objekat koji prima skoro 1500 gledalaca, koji će nam služiti i za izvođenje naše kulturnog leta koje je vrlo bogato sadržajem, čuveni festival Prva harmonika Soko Banje, pozorišne predstave eminentnih pozorišta iz Srbije, takođe imamo vrlo bogato banjsko kulturno leto koje je i za odrasle i za decu, veliki broj kulturno-umetničkih društava koji gostuje kod nas i mogu da vam kažem slobodno, sija se stvari koje su spremljene za ovu godinu, tako da stvarno pozivam sve ljude iz Srbije koji su čuli nešto lepo o Soko Banji, koji vole Soko Banju, da dođu i da posete naše mesto. I koja bi bila vaša poruka biračima? Moja poruka biračima bi bila prosto, s obzirom da sam otac dvoje dece, da sam lekar koji je već 12 godina ostvaren u struci, da glasaju samo po savesti, po onome što su videli svojim očima, po onome što je urađeno, bez lažnih obećanja šta će biti urađeno, stvarno kroz nešto što ne obećavamo na prazno, i da samo glasaju za sebe i za svoju decu i daju podršku prvom na listi, a to je Srpska napredna stranka za našu decu, Aleksandar Vučić. Gospodine Nikoliću, hvala puno što ste bili naš gost. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji. Ostanite uz naš program.